došli moj novi video. Šalim se, ovo nije moj YouTube kanal. Nebitno, uglavnom danas treba pričamo o fudbalu i pošto ja nemam blage veze ništa o fudbalu, ali znam o fudbalerima, tako ćemo danas da pričamo sa jednom svetski poznatom zvijezdom, to je moj bivši dečko, verovatno ga znate ili ne. Pa ćemo da ga pozovemo na na Viber da vidimo šta radi. Ako se javi, pošto je stalno u nekoj guži, i da vidimo kako ide fudbal danas u doba korone. Ne mogu da verujem. Hola. O, gde si, Cristiano? Ne znam da li si zaboravio da pričaš srpski. Kje? Sarah is here. Did you forgot to speak Serbian? Da, se šalim se. A daj, bre, zajebaš me. Pa gde si, legendo, čoveče, nisam te čula 100 godina. Evo me, brate, šta radiš ti? Ništa, vidim da si prestao da igraš za Juventus, pa htela sam te pitam šta se desilo. Kako ide sad fudbal u doba korone i to? Možemo da preskočimo te, molim te. Da, a htela sam te pitan kako stojiš finansijski, da li ćemo nekada blejemo u Hiltonu malo ovo, ono... Pa, iskreno sad ne mogu. A, dobro, to sam se šalila, ej, Ronaldo, šalila sam se, snimam te, brate, snimam te! Molim? Snimam te, jebote! Snimaš me? A snimam te za neku emisicu, tu snimam ovo, ono, znaš, sad... Čekaj, šta mi si ti rekao da ne volim kamere? Da su me smorili da me već 30 godina snimaju i već dosta mi je toga. Ne, nego, znaš što sam tela tela sam samo da ljudi znaju kakav si zapravo poliglota, da pričaš gomilu jezika i to, znaš da se o tebi to ne piše uopšte, nego uvek ispadneš neki jedni glupi futbaler. Aha, dobro, pa hvala ti, mislim. Pa kakva situacija kao me, pa nemam pojma, na Kiri sam, brate, ono, kaos, loša situacija, izbacili me iz kluba. Ladno se sjeba. Ne znam, sam mator, brate, nemam pojma šta je, kako je. Ma gde si, mator, čoveče, u cvetu mladosti? Molim? Ništa. Čuo sam, šalim se. Kaži. I žena mi, brate, radi kao spremčica, brate, tu u zgradi gde sam ja sad u stanu. Daj, zajebaš, ma ćeš da stavim neku pomoć da prikupljamo za tebe ovde iz Srbije i to? Pa može, brate, ako ti nije problem, ono, ne znam. Ajde, vidit ću. Ne bude ispod 10.000 dinara po osobi, da, jer ja mogu drugače da živim. Lagano, vidjet ću neku lovu da ti skupim pa ti pošaljem. Ništa, Ronaldo, čujemo se, hvala ti puno što si, ništa što si pričao sa mnom. Hvala što si me podsjetila na to što sam Kiri. E, lagano, sve ćemo rešiti, samo pošalji broj računa gde da ti ljudi uplate pare i to ovde imaš obožavaca, hvala. Ajde, ljubite, brat, ćao. Ako budem imao interneta, ajde, čujemo se. Ćao. Jebate, Ronaldo se sjebo skroz. Ne mogu da verujem ovo. Pa ništa, gasite ovo, neću da ovo ide na TV uopšte. Misliš, tako je moj bivši dečko, brate. Jebim ti, Cristiano Ronaldo. Se nešto čini da sam prošao bolje od vas, to iz filma. Evo ga! Učimo Ivu Ćirilicu, tako da... Da, učimo. Šta piše? Pa... Sad sam ti rekao. Sad si mi rekao, sve mi se čini da sam nešto prošao bolje od vas. Nešto iz filma. Iz filma? Pa si rekao da iz filma? Jeste, da. A onda? Gledaš iz nekog filma. To su bre rane, bre! Aj, čekaj, to ono kao oni mene znaju, ja njih ne znam. E, pa da. Da. Eto, videli smo Sara i odradili intervju. Ja ne znam sad da li se ona zajebavala da je to bivši dečko ili ne, ali ako je bivši dečko, okej, onda je sa bivšim dečkom odradili intervju. Dečko valjda igra za Juventus, više ne igra, dobije nogu, zašto je mator. Da li priču istinu, nema blage veze. Sve o svemu zanimljiv intervju, eto, vidite kako su ljudi i posle veze ostali u finim odnosima. A mi idemo sada na pregled noći u Zadruzi. Šta su naši saborci, kolege s one strane radili, šta će da rade? Bila je žurka. Ja zaboravim, bila je žurka, znači bilo je sigurno haotično. Jeste. Bilo je sigurno haotično, sad ćemo da vidimo, ja stvarno nisam pratio sinoć šta se izdešavalo. Pa eto, ko isto nije gledao, može sada da pogleda. I ništa, idemo. Može, pusti. Pregled voća. Pregled noći. Jedan sat, 53 minuta. Maja i Dragana komentarišu Janjuša. Ej, bre, ženo, trgli ste.
imam 34, ja sam već u... Ti, slušaj me, ja verujem, ja za neke stvari jesam pogrešila, ali veruj mi da ja znam što pričam. Nisam budala, sve sam u pravu, što se ovoga tiče, da. Veruj mi. Ja ti verujem, ja ti ga znaš, pa ti znaš. Ja, meni može, slušaj me, ja mogu da pričam sa kim hoćeš. Mogu da mi kažeš šta hoćeš. Čim ali osjeti, to, žena osjeti. Osjećam, bre. Da, ja to sve. Čim se to desilo, ne može meni, bre, niko, ne može niko da mogu da suprotno, boli me. Što te žena zna, znam ja to. Oj, za kritilipci, za sve. Ne zanima me, ja znam šta ja osjećam. Intuicija, kraj. Intuicija žene koja voli bolest. Normalno. Što ti osjetiš. Ja sam svaki put osjetila pravi me debilo. Normalno. Bolestno, ljubomorno, ovako, nekom haosu. Pa da. On je za mene završeno, ja kad sam ovako vam sam pogledala da me ne zanima. Daj Bože. Nije to to više, veruj mi, nije... Pa naravno, to, ne bude to za svaki put posle sranja, ne bude to to, ali mi ostajemo da smo bolesti na tom odnosu. Navika i bolest. Kakva ljubav? Veruj mi, sada mi dođe... Ja jesam pogrešala, što si prešao? Ako si prešao i posle ovog što si otišao, tamo što ti ide, ništa nisi uradio. Gde si pošao? A tebe pravi bolest. Alka, maršu, p***, materno, te ne vidim. Mi smo najgora, nema veze, ja mogu da ponesam sve. Znaš ti kako mene zanima? A to on nikad još ne vidim. Ti će baš da ne vidim. Ovo je to zbog svog oca. Misli kako je njega. Ja ti nešto... 2 sata, 33 minuta. Ša divlja zbog Tarine ljubomore. Pa što je sad bilo? Pa beži bre, vrate bre. Što je bilo sedim bre, normalno bre. S njom sedim na stolici džuska, to ona meni kaže gledaš ovo gledala drugu ribu. Bolest bre, bolest bre. Bolest bre glave bre. Ti materina bolesna, pršu p***u materinu bre. Jebote bre, jebote. Brate mili bre. Pa jebote mamu p***u bre. Gledam sebe, jebam nju kako mi džuska, čoveče, moju devojku je. Gledam nekog drugog, k***na me boli. Ma daj bre, druže bre. Ma daj bre, brate bre. Sedim bre na stolici, gledamo se ogledalo Tara, ja, Tara džuska, ja gledam nju ogledalo. Iza ne znam ko, kaže, gledaš ogledalo, vidim da je gledaš. Paulu da gledam. To mi se, Debra brej! Ubija me, devojka, ubija me, uništava me, bre. Ja Paulu gledam, druže, ej, bre. Ej, bre, druže, ej, bre. Ej, bre, jebote. Ej, bre, jebote, druže. Ej, bre, čoveče, bre. Ej, ej, bre. Pa da li ja mogu, bre, da se opustim jednu žurku? Da li ja mogu? Da li ja mogu ovde se opustim jedan dan? Da li mogu, bre? Miri se, ša. Ma ne mogu, bre, da se smirim, druže, bre, gde? Ej, bre, ja jedini ne gledam nikog, bre. Znam, znam. Moje oči ne idu nigde, druže, bre. Ubila me je. Smiri se. Nervisom svaki dan. Bre, jebote, bre. Znači, bolest, bre. Ma, bre, ja nisam naviku u životu, meni neko kaže, nemoj to, gde gledaš, bre. Prvo ja ne gledam nigde, prvi sam koji nigde ne gledam. Znam da ne gledaš nigde. Bre, jebote, mater, bre, u p***u da mu jebote. Sedim, bre, čoveče, opuštam se, jednu žurku mogu da sedim, da se opustim, bre. Vidim da je gledaš o gledalu. Bolest, bre! Bolest, čoveče, to je bolest! Bolest! Traženje razloga da napušim, bre, nekog. Traženje razloga, bre. Gde da nađem upaljač sad, ko za kuć? Da li si, bre, normalna, bre, više osoba? Pusti me, bre. Pusti me, bre, u p***u materinu, bre. 2 sata, 45 minuta. Tara se žali Đedoviću. Gde me mi gledam? Gle, okreni se. Gde gledam? Amo negde. A ja sam ovde. Pa dobro, moj čovjek ne da pogleda se. Ne može da gleda. Ali ja gledam u druga muškarca. Ajde. A on kad mi moraš da je slata, ljubav. Koga briga, bre, za to, gde gleda čovek, stoji pored tebe čovek, gde gleda. Znači ne treba da mu zavim. Izgledi mu oči.
A on meni vadi oči i zbog toga je to slatko, ljubav i predivno. A ja kad vadim oči, onda je to najgora. Ja sam vidim, kad niste bolesni. Meni neko kad bi rekao gdje gledaš, sunio bi ga preko zuba i to bi na što ja tebi lišim. Tako bi rekao? Rekao gdje gledam. Ja bi ga tako nabao pesnicom bilo koga, da ja ne mogu da veruješ da mi pričate. A čekaj, prvo, to kad mi kažeš u šta gledaš, šta sam ja? Prvo, šta ti mene smatraš, šta sam, kad misliš da gledam kako neko sa strane, to je prva stvar. To je takvo narušavanje ličnosti, takvo degradiranje ličnosti. Pa i on to meni radi. Mene sramota to da slušam. Pa i on to meni radi. Da neko oko toga prije. A i da gleda, ja bih komentarisao kako ko izgleda. Šta bih sveća? Šta me boli? Rekao bi dobra pička, dobar frajer. Ali čekaj, kada da meni zamera? Ja sam siguran u sebi. Evo, pitam te, kada da meni zamera, onda je to slatko, kad je njemu zameram trebalo da sam najbolja. Jel? Ne znam ja. U kojoj logici je to? Ne znam. Evo, pitam te. Nema to, to je nenormalno oboje kad radi. A ja zameram i onda... Nema odvratno, to je jedno i drugo. A ovo je sladak, nisam ljubava, ja sam najgora. Da, zato što si ti džela, druže, ti mu je taj. Zato, kad sve se smeješ u dvorištu, zato što... A on plaće za to. I onda šta god da kažete, slatko ti što god da kažeš, ti si pak kao... 2 sata, 47 minuta. Rasprava Tare i Ša. Sedim ovdje jede govna. Sti bre normalna, devojka. Sti bre normalna, ja Paolo gledam. Gledam tvoje dupe. Kako tverkoš, gledam tebe. Tebe. Koga bre gledam? Pa što ti praviš scenu? Ne, rekao sam ti, šapnula sam ti novo. Šapnula si mi novo, vidim da je gledaš o gledalu. Da li si normalna? Znaš, vidim koga gledaš. Koga tebe gledam? Šturlaš na mene. Pa što mi praviš scene? Ko ti napravio scenu? Ti! Jesam ja napravio scenu? Ne, sam ti samo rekla, vidim koga gledam. Pa koga gledam? Koga? Koga u ovoj kući gledam? Koga? Do kad ti planiraš da se ponuš? Pa do kad planiraš da mi nervni slom praviš? Ja tebi došao... Jesam bio raspoložen i sedam s tobom! Sedim u stolici kao redar! Gledam da ne gledam niko kao mentor! Ti tražiš razloge kojih nema! Ja kad sam ljubomoran, ja sam s razlogom ljubomoran! Šta sam ti uradio? Što moraš to? Šta ti je smo našli? Što? Šta smo našli? Ono ovakav se... Pa sam u pravu! Reci, sam u pravu! Rekao sam jednu rečenicu novoj ovo reakcija. A koga da... Koga gledam pre cijel dan i gledaš za Bavu? Kapiraš da će vama i tebi i njemu svaka sljedeća reakcija, svako sljedeće prebacivanje da bude ovako. Što? Jer ima mnogo problema, mnogo situacija imate. Ali on meni nikad prebacio, ja ne rebam. Ja ti prebacim za čorbom bivšeg dečka, ne možeš da skačeš na njega i da divneš na njega. I za Anđela, i za ovog. Zašto? Hoćeš da kažeš zašto? Zašto sam se sprdala na početku realizma. Pa, sprdala si se i nešto što si djavila. Evo, on imao nešto sa Paulom. I nikad pristoji odnos od čao. Šta? Ali bila priča po kući da će da je namjerno htjela da legne u krevet pored njega, bla, bla. Ja strana volim, to je bila priča, Tara, to je priča. To je piše, ima! On više gotivi i Frana i Paulo je gotivio zbog Frana. Tako je! Tačka! Kapiraš, zato što je njegova djevojka bivša, sad još je mu voli se raskidali. Dobro, ulazim ja u dubiozu toga, ja znam da što sam videla. Jedno mu ja kažem, vidim da gledam... Šta si videla, druže, tvoje dupe gledam? Što praviš, to je scena? Pa ti praviš, ti si ovo napravila sad. Srećan sam normalan oko tebe i iće jedan utorak, brate, nekam prođe do ja, nemojte prebacivati. Ne mogu da ti se pravdam za stvari koje ne postoje, rekao sam ti. Rekao sam ti, jer ja ustajem branim Paolo za stolo. Nikad u životu. Ti ustaješ braniš čorbu svaki put. Da. Jer ti imaš kontakt sa bivšim dečkom. Da. Odlepio, brate. Skulio je te, smirite se, smiri ga. Ne, sad si ti kao, smiriš, šta ti je ponašanje? Kao, pišam ti usta, nabijem ti k***ac usta. Dobre, i sad šta je s mojim ponašanjem? Šta je tvoj? Pa vidiš šta praviš od mene. Ja pravim dobro. Ja sam ostao bez braka, bez svega, napolju, zbog našeg odnosa, jer tebe volim, sobos. Pa ti misliš da ću ja da idem sada gledam druge ribe? Jer ti to misliš? Čekaj, gdje je logika? Gdje je logika, druže? Otišao sam, sedim, sreća na žurci s tobom. Ne mi paješ. Ajde bre, gledam Paulu. Polomio si mi cigare. Sve. To su moje cigare. To su moje. Tvoje su u jakni. Ne diram ti cigare. Brate, što radiš to? Da bi te ostavio, jel tako? Neću te ostaviti, nikad! Nikad, za 10 života! Neću te ostaviti. Što mi se smijete svi? Da. Pa zato što me drkaš, meni se smiju, misle sam budala. Što trpim sve, bremo. 3 sata, 56 minuta. Karić i car savjetuju Maju. Da ti preko svega što ti je otac rekao, što je dao intervju, ono, šta već... Sam si kako ne, ona ne... Samo sebe. Zamisli kako je njemu. Nije malo.
Ti malo djeti, voda, ti nisi sin. Pa ko je beša ovdje, ono je opukla majicu. Pa, moguće. Nije, znači, ima ovakvu vlata. Budalo. Napravim kao smo mučka djeca. Ne. A zamisli. Ovo je opet... Zamisli on koji si cijel život za nju tebra borio, vamo tamo da je nasno. I žensko djete lijepa ko slika. Koliko je mogao čovjek, vjerovatno, otkud znam. Nije svaku mogućnosti ni nekom da sad... Abate, ni malo ga ne poštuješ, ni malo. Ja bih rekao da je tebi otac dao sve. Rođen vam je danas. Eto. Ja bih rekao da on tebi sve omogući i da. Pa, kažeš opet koliko je to moguće, koliko je i koliko mogućnosti. Da. Nemoš sad svako, pa ne trebamo zamjeriti za neke stvari, ali opet treba da ga poštoš kakav je takav je. Ima samo tebe, bro. Sve što radi, verovatno radi zbog tebe. 3 sata, 59 minuta. Poljubac Kristine i Kristijana. Nećemo da puštaju, ne? 4 sata, 37 minuta. Bora besni na Moniku zbog reda za tuširanje. Nemojte mi taj bezobrazluk u meni, jer ja se skinem go i pišam nemoj po vama u WC-u. Jer znaš da se skinem sad go, ja se sad skinem go i pišam po tebi, evo. Skinem se i pišam se na tebe ovde. Ajde da vidim, ajde, evo, merim ti minut. Pošto si uletala preko reda, ja ti se ispišam u WC-u, a ljudi znaju da to mogu da uradim. Zato što ste govne, što ste smradovi, razumeš? Evo, ako ću vam ostaviti WC, tako ti se kupaš, imaš minut. Minut da završiš da ti ne p***o. Ajde, pošto ulazite preko reda, ja malo mamicu sad, imaš minut i poruću da polijem svom vodom gore ovako da vas lepo, kako se to kaže, da vas ja lepo istuširam. Da vidiš kako ja polivam. Njega da se svađamo ovde, mnogi da me nazivaju i ovako i onako. Ja poludim pa ja mogu vidjet. Svaki dan da im se skinem i da drkam ceo. I ko će se kupa, nek se kupa preko mene. Svaki dan. Uleće ona preko reda, Monika, svaki dan. Preko reda ima red dogovore, ne razumeš? Svaki put isto radi.